Evo jedan video da gledate, 3.2008. To je bio video. Samo trenutak. Da se uplaši čovjek kada vidi. E, to je po dana, da ne povidi da je poroći. Vičo? Moje djuto. Sam re, jao. Si lepki slika, ljubite majka. Da, nemoj ti da me pali. Evo ti bre, ajde. Ajde, svako da se predstavi svoje ime da kaže. Kreći. Ja ću ga zovem Dragači Simče. Ne moram meni. Ne, mora. Ovo je Nenad i Miško. Mirušine. Galašine. Ne bre, kaj bude? Nisi ti ni za kurac. Ovo je će kući, on ima tri blage veze, nema veze. Čekamo kolegu. Sega leba, Serga. Komisiju, ko? Volimo. Šta kaže kolega? Ništa. Ukenio se. Ovo je najjači. Reći reč za Srbiju. Če bideš na televiziji. Majke. Ajde bre, majke se na kure. Sad ti robim polako, čak se robim. Gde ti nabio? Pa lepo, lepo, ej. E, nabio sam ti. Lepo. Ej, ima pa zađe me. A, ovo je solino prase što se u trenutku peče. Još je belo, bit će žuto. A i nekad i crveno. Sve ste vrti. Ja, čio ovo dupe? Pa naše, naše. Sada dupe, sada dupe, bre. A, vrti se neko. Sve se vrti, Bojan Banović je trtko. Ja. Da je sve u koliciju. Vrtelo mi se u koliciju. Valja, momci, već, a? Jebe i kjeo, bre. Sve se loše pojelo, a? Mi bi tebe, ali ne možemo od treće. Reci, reci nešto za našu žuču. A? Pa da, pa da. Evo ti sin Dragan. Evo ja, Jezus smotan je od prirode. A? Jezus smotan je od prirode. Ajde bre, bobore, jebe tu. Reći, pa nisam uzun i parč. Pa jebe mi te usta, te jebem šugala, što je sad lepo rekao da jedeš. I neš, daoš, mrš u kurac. Ti jadam, ne bio. E, to daj tvoj bati. Nije odpata. Šta?